14, evet ya, benim ama kolay. Ben olsa sinyal yapıyorum, hoşça şey gelsin. Yok ya, hızlı işim. Çek ya da kulağını yerim, olur da dostum. Hah! Moja bivša devojka. Kosti kretin, mamu. Ona? Ja ne znam šta će se na mešu u onoj glavi da radi. Bila ti dobra prošli utorak. Pa, bila je utorak, više nije. Sada mi pita, Nice, kako je tvoja kosa tako lepa? Rekao, pa zato što sam je platila, dobro. Ona mene ne može očima da gleda, znaš? Hvala lijepo, nisam ja ni strpljiv. Boro? Da odem samo da odspavim na dva sata, brat. Ne. Šta će? Nemoj da je. A dobro, ajde. To je to. Šta da radim kad sam ih non stop udarala? Da sedem tamo, a? Jel ima? To je to? Pa evo ja ću da se ošišam brzinski, bret. Ma pusti ti nju, ja sam... I joj, na šta liči, bok, jeba. Pa si skinula ovo? Sad ću da mi skinem. Ajde. Ajde, bre! E, Roki, samo ćeš ovo ovde sa strane da mi... I... Da, da, skinem to, ljubi. Skinemo i od kose, dobar dan. Dobar dan. Ti nije ne zgodno tako? Ne, ne. Kaj je njegov njegov? Evo. E, Miksija, ja mislim da nemaju šampone ovde. Kako nemaju šampone? Pa nije šampone. Ko je se bilja? Nemaju šampone? Ništa nam nije reče. Za sad prvi put smo došli samo... Jel imaš ti ovaj... Ali imaš neki šampone? Imaš tamo, a umar za Marijan. Imaš ljenite? Ja prala kosu tamo pa došla ovde, nisu mi prali oni. Ja mogu dajeti po šampone, pa je sad. Ajde. Čekam, i balzam. I kaže nekom još ko je sledeći da ponese svoj ovde Igor Teodora. Teodora, završavam brzo. Udala. Za 15 minut. Valjda. Ma neće da je. Koga? Ali ćeš da radiš ovde izlivanje ako ja budem... Poskizala sam, nekad. Teodora, jel si svesna da neću spavati uopšte? Neću spavati uopšte! Znaš, nemoj gore da mi puno ideš, znaš ono, Roki. Vidiš kako ide mi dole, malo mi pada. Šampon? Dobro. Postupeno ćemo neke trojke, a onda nula. Pa da, ali samo nemoj gore da mi odeš puno, znaš. Mislim, nemoj gore uopšte da ovako, kako ide ono, jebi ga, vidiš? Ja, nemoj gore da mi vidiš dužinu, a? Misliš? Hajde.
rešen. A? Teodora, pa ide dok ja završim, probudi druge ljude. Vesnu i Snežu i Slađu. Finiranje. Dobre, pre neki dan. Pre neki dan, pre dva dana. Je ljučka bilo. Možemo još. A meni samo ti taj prelaz lepo doradiš, a gore mi je super, ja ti malo dužinu što da... Oni na isti gore možda prođemo samo 300 mm, to na početku. Pa, možda i ne možeš, mi će ne znam, vidi ti kako. Sad zbog kvarda, znaš, ima gde ono malo više, negde malo manje to ono. Ne, brate, neki ovi žiši ovi zalesci me, brate, me ubiše neko. Prosto, poštiram na ovu stranu.
Ma no, no, i ovo je njima legica, bro.